Dosadašnji lider koalicije za Pirot i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima održao je prvu konferenciju za novinare posle njegovog izbora u predsedništvo Srpske napredne stranke. Vasića je u ponedeljak na sednici glavnog odbora ove stranke na ovu funkciju predložio lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Vasić kaže da je to čast za njega i grad Pirot. To naravno znači da smo se mi pridružili pred ove izbore Srpskoj naprednoj stranci. Ja želim da kažem da sam ovu odluku doneo samostalno, ali ne sam. Sa mnogo prijatelja i sa mnogo ljudi sa kojima sam vršio vlast i radio u poslednjih desetak i više godina sam doneo ovu odluku. I mislim da je ova odluka u ovom trenutku najbolja za grad Pirot. Mi smo dobro radili i čini mi se da smo se dobro razvijali, ali mislim da Pirot zaslužuje i više i bolje i ova kopča sa republičkom vlašću u narednom periodu treba da ubrza razvoj grada Pirota. Vasić kaže da će on biti nosilac liste Srpske napredne stranke na lokalnim izborima u Pirotu i kandidat za gradonačelnika. Dodaje da će druga na listi biti aktuelna načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. Očekujem ubedljivu pobedu i očekujem jednu stabilnu većinu i normalno funkcionisanje u periodu 2020-2024. godine. Zahvaljujem se svim dosadašnjim saradnicima. Dogovorena je i lista kandidata za odbornike lokalnog parlamenta. 50% će dati kandidata koalicije za Pirot, 50% Srpska napredna stranka, mada ćemo sad svi biti na listi Srpske napredne stranke. Na listi će za 56 odborničkih mesta biti 22 žene u skladu sa novom zakonskom kvotom od 40%. Na parlamentarnim izborima Pirot će imati dve kandidatkinje, aktuelnu većnicu Olju Petrović iz Srpske napredne stranke i odbornicu dr. Milenu Dimitrijević iz Koalicije za Pirot.